Sledeće pitanje u emisiji pitanja gledalaca voditelj Milan Milošević je pročitao Luni Đogani. Pitanje se odnosilo na to što Luna huška Marka da se svađa sa zadrugarima sa kojima su se svađali, a ona se pomirila sa nekim od zadrugara sa kojima je imala brutalne ratove. Luna je počela da odgovara drsko na pitanje, a onda joj je Marko to zamerio i nastalo je prepucavanje. Ja ne huška Marka, da ja opraštam ljudima koji mi kažu nekad nešto lepo. Zaboravim šta su mi govorili, to radim već 3 sezone, hoću kao da spustim loptu, pričala je Luna posle prepucavanja sa Markom. Zašto Luni pred svima moraš da kažeš da se presvuče, znaš kako su je prozivali? Glasilo je sledeće pitanje za Marka. Sećam se kako je rekao, da sam raspandrakača, jer sam bila u pidžami. Ja se ovdje i tekako tuširam, više nego ostali. Obratite pažnju na druge ljude, odgovorila je Luna. Ljudi često pominju tuš kabinu, znači sami sebe demantuju, pričao je Marko.